Dobro veče. Moje ime je Stefan. Pratili ste, prošli put smo snimali neki live vezan za, na temu odnosi u 21. veku, muško-ženski odnosi. Pa, povezano s tim, pričali smo malo i odgovornosti, a danas će tema biti, sama tema će biti odgovornost, odnosno neodgovornost. Zašto sam odabrao baš ovu temu? Iz razloga što u poslednje vreme toliko dolazi do izražaja neodgovornost, a i ta odgovornost koja je jako malo, onda i ona, pošto je jako malo, retka, onda ona dolazi do izražaja, tako da mislim da je ovo prava tema o kojoj bi mogli da raspravljamo. Vi ćete moći u komentarima kasnije da date neke svoje stavove o kojima možemo u nekom sledećem videu da raspravljamo, razmenimo par informacije itd. Kao što ste primetili, kod nas je neodgovornost besplatna. Šta to znači? To znači ukoliko sada u ovom momentu, recimo dok ja snimam live, ili mi taj live možda pravi u ovom momentu sada 1 milion evra, ja snimam live, u ovom momentu nestane internet. Razumete? I mojih 1 milion evra pada u vodu. Ko je za to odgovoran? XY. Ko će to da plati? Niko. Neodgovornost je danas besplatna. Znači, ako neki vlasnik ugostiteljskog objekta poruči neke namirnice da mu dostavljač donese i dostavljač ne donese do 10 sati ujutru kao što je dogovor, ili 7 ili 12, nego donese u 5 uveče. On to može, znate zašto? Zato što je besplatno. Razumete? Struja kod nas može da nestane u svakom momentu zato što je besplatna. Autobus može da zakasni ovaj, kako se zove, gradski. Može da zakasni u svakom momentu, u svako doba dana, zato što je to besplatno. Razumete? Niko za to ne odgovara. I pitam se kada će ovo naše društvo početi da razmišlja o tim stvarima i kada će ovo naše društvo krenuti da sankcioniše neodgovornost. Kada će se ta situacija promeniti, kada će neodgovornost početi da se plaća. To mene zanima. Jedan od razloga opet je i taj zašto otvaramo našu akademiju, upravo da bi uticali na naše društvo, prvenstveno na naše društvo, da vratimo te neke vrednosti, između ostalog i tu odgovornost, reč. Šta je reč? Reč se danas jako izgubila, složit ćete se sami. Ja dugo nisam potpisao ni jedan ugovor, jer se dalje držim te neke reči. Ukoliko neko pokuša da me prevari, ja to onda adekvatno naplatim. Na neki način, šta god. Ali držim se date reči. I naravno, još se više držim da ja ispoštujem moju reč, zato što ispunjavanjem date reči gradite kredibilitet kod ljudi i integritet koji je vrlo bitan za vaš dalji razvoj, da li je u pitanju biznis, prijateljstvo, šta god, jel? Tako da, ukoliko sam ja nekome nešto obećao, ukoliko sam dao reč da će nešto tako biti, onda to tako mora da bude, jer to sam ja. Ako smo se dogovorili da završimo neki posao 1.9., to 1.9. mora se završiti. Mene ne zanima da li pada kiša, da li pada sneg, da li pada led, da li je ratno stanje. Znači, ako smo se nešto dogovorili za 1.9., to mora da se završi taj posao. Sve ostalo su izgovori koje mi tražimo. Pa nije mi ovo, pa nije mi ono, do nas je. Znači, mi smo ti koji stvaramo situacije. To morate zapamtiti. Sve ovo što pričam, pričam iz ličnog iskustva, jer sam ja prvi takve stvari radio. Ja sam prvi tražio krivca u svima i u svemu umesto u sebi. I kada sam krenuo da tražim krivca u sebi, tada su počela da se pojavljaju rešenja. Kada sam počeo sebe da pitam šta je to što ja trebam da uradim,
da bi bilo tako i tako, koja su to znanja koje ja trebam da steknem, da naučim, koje su to knjige, koji su to ljudi sa kojima treba da se upoznam, sa kakvim ljudima treba da se konektujem. Znači, šta je to, koje su to akcije koje ja trebam da uradim da bi došao do nekog cilja. I kada sam to počeo da radim, problemi su jako brzo počeli da se rešavaju i sve je jako brzo krenulo uzbrdo. Nekom putanjom, ono, neverovatno. Kad sam počeo da, i onda sad je to vezano sa nekim radom na sebi i tako dalje, ali da ne skričem sada sa tem. Ono što mene, što bih vas pitao sada je, evo, da se vi podsjetite kada ste zadnji put vi ispali neodgovorni, besplatno. Kada ste vi ispali neodgovorni i to niste platili, setite se. I zamislite tu situaciju da, znači, probajte da prenesete, setit ćete se sigurno da je neko drugi ispao, ajde da nazovemo ne fair prema vama, i nije ispoštovao svoju datu reč. I to je naravno bilo besplatno. Dakle, ovim apelujem na sve vas koji ovo gledate, da li vi koji gledate sad ovog momenta ili neko kome ćete to proslediti, apelujem na sve ljude da polako, as soon as possible, znači što pre, ali naravno, ne može ništa preko noći, nijedna promjena u životu se ne pravi preko noći, sem ona sedmica na lotu i to je te gluposti, ali uglavnom, probajte da iz dana u dan više i više i više poštujete svoju reč. Probajte da preuzmete odgovornost nad svojim rečima kad ste u društvu i nad svojim mislima kad ste sami. To je vrlo bitna stvar. Takođe, vezano za odgovornost, kako smo došli do ove teme, od prošle teme pričali smo o porodici, pričali smo o današnjim muškarcima koji definitivno, većina njih definitivno ne preuzima odgovornost za svoju porodicu. Šta to znači? To znači, ukoliko niste gledali prošli klip, to znači da ne obavljaju svoj deo posla kako treba, a to su financije. Dakle, jedan džentlmen, jedan muškarac mora da preuzme odgovornost u svojoj porodici i za svoju porodicu i da obezbedi dodatne financije kako bi porodica mogla da funkcioniše. Što se mene lično tiče i priča koju ću ja propagirati svakako nije ta čuvena, pa znaš, super je, evo, mi smo se sada uzeli, pa ja imam jednu platu, on ima jednu platu, pa mi sad, evo, to svakako nije priča koju ja podržavam i niti ću ikad to podržati, zato što time pravite robove od svojih žena. Ako ste vi rob, nemojte to raditi od svoje supruge, jer ona svakako to ne zaslužuje. Tako da, pomenuo sam i tada, pomenuću i sada, o tome pričaju svi uspešni ljudi. To možete da pogledate na internetu, malo da ispratite ko priča engleski, ko razume, bilo bi dobro. Ukoliko razumete engleski, doćete do mnogo više informacija. A postoje i naših ljudi koji pričaju puno o tome, kao što su bio prvenstveno gospodin Miroljub Petrović, koga vi znate, verovatno većina vas, ono, ideš pod mač bato frazom. I dobro, ima tu neka nota humora i to je super priča nekada da se smemo malo, ali ukoliko razmislite o načinu života koji taj čovjek propagira, shvatit ćete da je to stvarno nešto što ima neku težinu i nešto što će napraviti određeni progres u vašem životu, sigurno vam to pričam, jer sam ja počeo da živim po tim pravilima i jako sam srećan sa svojom porodicom i sa svojim poslom i sve funkcioniše zato što sam preuzeo odgovornost. To nekad zna da bude stresno, ali to je igra za muškarce. Ko nije muškarac, ko je žena ili dete, ko je dečak, okej, ne mora da preuzme odgovornost.
Ali ko smatra sebe muškarcem, to svakako mora da uradi, zato što je to prva stvar, prva osobina koja čini jednog muškarca. Pravi muškarac preuzima odgovornost. I tu dolazimo do onoga, ravnopravnost žene i muškarci je ravnopravnost. Ta priča ne pije vodu. Jednostavno ne pije vodu. Ja se moje dame slažem, sve ste vi to u pravu i to sve super stoji ta priča. Ali muškarac koji preuzme odgovornost, onda se oni pita šta to znači. To znači da donosi odluke. Jer je preuzeo odgovornost, znači on je odgovoran za odluke koje donosi. I ako nemate poverenje u svog muškarca, gubite vreme. Nađite nekog koga imate poverenje. Takođe se plasira ta neka priča da o tim ravnopravnostima, pa ne znam, žena treba da radi. Ja gledam neki klipov, ono, reklamiraju ženu kako, ne znam, slaže neke police, tamo vozi viljuškar neki, ono, mislim, nema veze s vezom. Ljudi, da li vi shvatate šta radite time, ono, propagiranjem takvih stvari? Možete vi slobodno da kažete sam ja staromodan, ali drugari moji, ja mnogo lepše živim od većine vas. Staromodan. Razumete? To je poenta priče. Možemo da se smejemo svi. Raznim nekim frazama, raznim nekim rečenicama koje sam ja izgovorio, šta god. Može se sad vi smijete sa vašim drugarima, jao vidi, ja znam ovog momka iz osnovne škole, e pa ja ga znam iz srednje, znaš, e pa tu pričate neke anegdote i sad tu ha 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 šala neka. Drugari moji, za razliku od većine vas sam napravio puno i jako lepo živim, znate. Hoću svima da pomognem, apsolutno, otvoren sam, svoje dragoceno vreme stavljam u to da vam pomognem. Puno je svedoka, puno je ljudi kojima sam pomogao na razne načine, raznim savjetima. To nisam ja smislio. Znači, da se razumemo, to nisam ja smislio. To nije moja topla voda. To je jednostavno tako stvari funkcionišu. Znači, to je Bog tako stvorio, taj mehanizam, da on tako funkcioniše. Svaki put kada je budete išli van tog mehanizma, kočit će. I to je tako. A vi ćete uvek tražiti krivca. Kriv mi predsjednik, kriv mi ovaj moj partner, krivi su mi radnici, kriva mi je žena. To se dešava kod nas. Zato što niko nije spreman da preuzme jebenu odgovornost. Tako da molim vas da preuzmete odgovornost za stvari koje radite, za ljude i porodicu sa kojom živite, za reči koje izgovarate i za poteze koje pravite. I kada to uradite, sa punim pravom to očekujte od drugih, i ako to neko ne bude uradio, to strogo kažnjavajte. Strogo kažnjavajte. Mislim, mora da se plati. Nemojte da ta priča prođe ponovo, besplatno. Razumete? Znači, ja sam potrošio neko vreme u svom životu. Daću primjer, evo sad sam, evo zadnje sam kupio detetu auto, autić onaj. Znači, ja sam utrošio neko vreme, da li je to 3 minuta, da li je to 5 sati, ili je to 4 meseca, ili 5 godina, ja sam utrošio neko vreme da zaradim novac, da kupim taj auto. I ako je taj čovek rekao da auto stiže u sredu, taj auto, taj model, ta boja, sa tim karakteristikama i tim opcijama, to tako mora da stigne. Znači, ne postoji mogućnost da bude drugačije, jer to nije besplatno. Razumete? Znači, to znači, ukoliko nešto toga fali, a ja to očekujem, to znači da ja taj auto moram da vratim i da moje dete čeka još 1, 2, 3, 5, 7 dana da to dođe. Njegovo vreme nije besplatno i moje vreme nije besplatno. I nemojte da vaše vreme bude besplatno. Razumete? Svedoci ste situacija gde ste se jedan dan probudili i nekog vašeg voljenog tog dana više nije bilo.
Svi smo svjedoci toga. Tako da, nemojte poklanjati svoj život, kad kažem vrijeme, mislim na život, nemojte poklanjati svoj život drugim ljudima besplatno. Znači, to nikako. To je stvarno bitno, stvarno jako bitno. Razumete? A što se tiče neodgovornosti i odgovornosti, ajde da pričamo malo o poslu, recimo. Koliko puta vam se desilo da vam kolega, radnik, neko saradnik u bilo kom kontekstu, da zakasni na posao? Je vam se dešavalo to? Naravno, vi ćete reći sebi, većina, naravno, postoje drugi ljudi koji će otrčati kod šefa i reći, znate šta, zakasni na posao. Postoji tako, neka bude pola-pola. Ova polovina ljudi koja će to prećutati, koja neće reći šefu, ja verovatno ne bih rekao. Ne verovatno, sigurno, to nikada nisam uradio, ali nikada nisam ni dozvoljavao da to tako prođe. Mene apsolutno ne zanima da li ćeš ti doći na vreme, ukoliko ja to ne moram da platim. Bilo čim, da li radom, da li znojem, da li čime god. Ali ako ja to moram da platim, zato što ti kasniš, onda mi dođeš bato nešto. A mnogi ljudi to prećute, drže u sebi, čute, drže u sebi, i ne samo to, mnoge druge stvari. Ja sam imao jedan predinfarkt sa 19 godina, jedan sa 24. Imam čirnu želucu, bubrezi mi ne vrede 3,5 dinara. To je moj problem. Ne kažem ja da je neko drugi kriv, ja sam kriv. Ali sam ja bio jedan od ljudi koji je to ćutao, držao u sebi, gutao i tako dalje. To zapravo nije dobro. Tako da, da ne biste prošli kao ja u tim nekim situacijama, naravno sada sam i stariji, pametniji i svesniji, nemojte da neodgovornost u vašem okruženju prolazi tek tako. I nemojte da bude besplatna, ljudi. Znači, potrudite se da ne bude besplatno. Dajte sve od sebe. Da to ne bude besplatno. Jer jedino tako će ovo društvo da stane na neke noge. To je ono što koči kompletnu ovu državu. Besplatna neodgovornost. Znači, u svakom sektoru. Da li u zdravstvu, da li pravosuđu, da li u policiji, da li vatrogasci, komunalci, poštari, šta god. Znači, ajde to da promeni. Ajde od sebe da krenemo prvo. Ajde od sebe da krenemo i da se zapitamo da li je realno da u 21. veku mi dozvoljavamo da budemo neodgovorni. Znači, imate kola, ljudi, da stignete. Imate sat da izmerite vreme. Sve imate. 300 gadžeta. Znači, ajde od sebe da krenemo i malo da podignemo tu svest, a onda tu priču da širimo dalje. Da širimo svom okruženju i da to svoje okruženje širi svom i to svom i tako dalje i tako dalje, jer jedino tako ćemo uspjeti da promenimo neku situaciju u ovoj zemlji. To se dešava i u Bangladešu, sigurno. Mada, ko zna. Recimo, evo, interesantno, baš sam malo razgovarao s jednim prijateljem na tu temu, na odgovornost i tema reč. I odgovornost za datu reč. I nešto je sad, ona svima poznata priča o Albancima, kako Albanci drže svoju reč. Da, to jeste tako bilo ranije, kao što je bilo i u novim prostorima tako ranije. A opet se vraćamo, zašto je to tako? Zato što nije bilo besplatno. Razumete, pogotovo gdje su ruralne sredine. Znači, neko ne održi reč, on je ostao bez prsta, bez ruke, bez života, bez nečega je ostao, bez auta, bez kuće, bez čega god. I to je fora. Nije bilo besplatno i zato se reč poštovao. Kod nas je postalo besplatno, ono, posle komunizma 90. godine,
Čući Gući, tu neki narodnjaci, ovo ono, idemo kriminal, i odjednom to počinje da bude besplatno, zato što nema čike koji to naplaćuje. A taj čika se zove, ja mislim, u ovoj državi sud, mislim da to sud radi, valjda, trebao bi. I onda, pošto nam je pravosuđe otišlo u tom smeru, onda i cijela država ide u tom smeru. I onda je zato to sve besplatno. E sad, da li su tu potrebne neke radikalne mere da to prestane da bude besplatno, ja ne znam. Svakako da nisam najpametniji, ali isto tako svakako da sam jedan od ljudi koji o tome razmišlja. I vrlo bih voleo da se nađem u istoj prostoriji sa nekim pametnim ljudima i malo prodiskutujemo na tu temu. Šta je najpametnije? Pa to malo možda da predložimo nekom, pa tu ideju proširimo, to ako neko podrži. Opet je to isto i do vas svih, da li ćete da šerujete ovaj video ili nećete, u kakvoj zemlji želite da živite. Sad mi se to i vezuje sa onim Evropska unija. Da li ste za Evropsku uniju, niste, ako jeste, zašto jeste? Da li ste za Evropsku uniju samo da bi ste dobili EU pasoš i mogli da pobegnete iz ove zemlje za koju su milione vaših dedova dali živote. Samim tim onda hoćete da mi kažete da su njihovi životi besplatni. Ajde malo da se zapitamo na tu temu. Da se razumemo, imam prijatelje worldwide. U svakoj zemlji koja vam na pamet padne, imam prijatelje. Apsolutno u svakoj. Od Nikaragve, Kambodže, Nepala, Pakistana, Indije, ne znam ono, Rusija, Amerika, cela Evropa, Australija, Afrika. Mogu da odem ljudi gde god poželim. Posao koji ja radim sada i koji ću raditi ostatak svog života neće više nikada podrazumevati moje prisustvo. Jer sam ja tako odlučio. Odlučio sam više da ne radim, ako to mislim, ne radim, fizički da ne radim. Znači, neću više fizički da radim. Znači, hoću da ne radim više, a isto tako i da više zarađujem. I to mi super za sada ide. I tek će mi super ići. Tako da, ja mogu da biram gde ću da živim. Ne trebaju mi, nikada nisam ni prihvatio, a imao sam milion ponudi za mađarski pasoš i za bugarski, i dan danas to stoji. Imam drugare u Bugarskoj koji su ozbiljni igrači, koji mi završe pasoš bugarski i državljanstvo ovako, ljudi. To otvoreno kaže. A meni ne treba EU pasoš. Nikad mi nije ni trebao. I kad sam radio, ja sam se bavio 12 godina u ugostiteljstvu. Neki znaju, neki ne znaju. Zadnje 4 godine sam vodio luksuzne hotele i resorte po Jadranu tamo van. I onda meni moji prijatelji, recimo, koji su šefovi kuhinja, executive šefovi, koji rade po Evropi, koji su došli nekako do nekog evropskog pasoša, pa otišli, pa tamo očačkali naš posao, neki su i bili pozvani, što ja više podržavam. Kao, što ne znam šta je pasoš, dođeš vamo, alo ljudi, čemu mi pričam? Taj ko hoće mene, kao radnika, kao menadžera, kao direktora, kao čuvara na bazenu, kao housekeepinga, kao šta god, taj ko hoće mene i moje znanje, taj će meni da plati radnu vizu i taj će mene da dovede tamo, ako mu trebam, ako ja nešto vredim. Ja se time vodim i time sam sam sebe terao da što više učim, da bi više vredeo, da dođem do te instance gde će neko da mene pozove, za mene da dobije preporuku i mene da plati i da meni plati tu radnu vizu. Kakvi EU pasoš? A većini vas su potrebni EU pasoši zato što hoćete da pobegnete odavde. I zato ih hoćete da Srbija uđe u Evropsku uniju, ne da bi Srbiji bilo bolje, nego da biste vi izbrisali. Što je okej, okay, to rade sve kukavice i to je sasvim okej. Okay. Mislim, ja, meni je okej okay da postoje kukavice, jer drugačije kako bi mi heroji došli da izdržaju. Znam i da su svi heroji. Tako?
Tako da slobodno, to je okej, okay. Samo vi cepajte tu priču i to nema ja ništa protiv. Ja ću moju i vašu, pa ko dok ne stigne, to je opet. Vidjet ćemo u narodnom periodu. I za kraj, ponovo ću reći odgovornost, molim vas, preuzmite jebenu odgovornost za reči koje kažete, za stvari koje uradite. I ajde se potrudimo da nikada više neodgovornost bude besplatna. Molim vas. Nikada više da ne bude besplatna. Jer onda nikad neće biti bolje. Znaš, moj deda i pradeda i čukun deda, a i tvoj su mrzli po Albaniji i prošli sito i rešeto da bi mi danas imali tu privilegiju da se rodimo ovdje gdje smo se rodili. Razumeš? Tako da, ajde da probamo, ne da probamo, mi to možemo, u stvari mi to možemo. Ajde da okrenemo celu ovu priču na jedan viši nivo, ajde da uključimo te reflektore sa svih strana, da nestanu te senke iza kojih se ljudi kriju i ajde da počnemo da naplaćujemo neodgovornost. Za sve. Znači za sve. Nisam ja politički nastrojen, mene politika ne zanima. Kao takva. Mene to ne zanima. Samo nisam ni za demokratiju ovakvu kakva jeste, jer ovo nije demokratija prosto. Što je najgore, da je ovo demokratija, to bi imalo nekog smisla. Ovo je polukapitalizam, poludemokratija, polu nešto, ono đubre neko nešto, Boga pite šta je. Jer šta je demokratija? Demokratija je volja većine. A onda se zapitamo ko čini većinu. Da li mislite da većinu bilo koje zemlje čine pametni ljudi? A ne čine, nisu zapravo ni oni krivi za to. Takav je sistem, ali mora negdje rez da se napravi. Znači, pričao sam prošli put o tome. Naš školski sistem uči našu decu da budu radnici. Znači, da završe dobre škole, fakultete, da nađu dobar posao, da imaju dobru platu. I to je sve super. Ali shvatate šta se dešava. Znači, kao onaj crtani film, ono, skine poklopac, slomi mu sijalicu i vrati poklopac. Razumete? E, taj sistem mora da se to preseče. Da počnu školama da se uče neke stvari koje zaista trebaju čoveku u 21. veku, detetu u 21. veku. Kao što su financijska pismenost, kako da pregovara, mindset, kako da razgovara, kako da čita ljude, body language. Pa potrebniji mu je body language da nauči nego ono 95% stvari koje učite tu jednu decu, koje ste mene učili. Razumete vi šta je ova država uradila? Potrošila mi je 25 godina mog života, sad ja bi u zabludi. Druga stvar, učite decu istoriju neku lažnu, vatikansku, ono, ok, taj Vatikan, dobra je to firma, super, oni rade, meni to ok, a meni trebao kad neka firma dobro radi. Ali nemojte da puštate tuđe firme da ulaze u našu i da naša ide u propast zarad dobrobi drugih. Ajde napravimo priču da nam svima bude dobro. Ok, oni neka uče svoje decu tom istorijom, ajde mi našu decu da učimo našom istorijom. Pričam o podacima koje mi zaista danas posjedujemo, ljudi. Tu je milion nekih drugih stvari. Tu je milion nekih drugih stvari. Protnuli ste priču o nekoj, kako se zove ova, građansko vaspitanje. Šta učite djeca o to građanskom vaspitanju i zašto djeca da biraju između građanskog i veronauke? Zašto ne bi išli na oba? Naprimjer. Zašto ne bi išli na oba? Oba su podjednako bitni. Djecu treba naučiti bontonu danas. Ko ih uči danas bontonu? Ili uči škola bontonu? Ja to još uvijek nisam vidio, ima malo dete. Tako da ja to još uvijek nisam vidio da škola uči djecu bontonu.
prva stvar, to građansko, valjda je to predmet koji treba da uči tu decu tim stvarima. Tako da, evo za kraj, razmišljajte o toj besplatnoj neodgovornosti u narednom periodu i dajte mi neke predloge. Ajde, ima vas, koliko mene prati na ovom, ne znam ni ja, 1600, 500, 600 ljudi, nije ni bitno. Nek samo 5%, nek 3% ljudi mi samo pošalje neku ideju kako ljudi da to promene. Znači, da se udružimo zajedno, pomozite mi da nađemo neko idealno rješenje. Ili proširite ovo svojim prijateljima i ajde da zajedno, da se bavimo pametnim stvarima. Pametni, znači, ovo ću u svakom klipu da vam pričam. Pametni ljudi pričaju o idejama, glupi ljudi pričaju o drugim ljudima. Zapitajte se gde ste, a kada se zapitate gde ste vi od te dve grupe ljudi, odvojite 7 dana i slušajte o čemu vaše okruženje priča. Ako ste među glupim ljudima, čistka. Drugače nećete napredovati, ja vam obećavam u svom životu, nema šanse. Uvek ćete imati barijeru koju ćete udarati. Kad okrenete da rastete, udarat ćete u jedan krov. Pišite mi u komentare, šerujte ovaj video da bi došli brže do nekog rešenja i da bi se to što pre krenulo se rešava. 1. decembar, Gentleman's Club Srbija, prva akademija i klub džentlmena na Balkanu i uopšte u ovom delu sveta, postoji samo par na svetu. U ovom delu, pogotovo na Balkanu, ne postoji i nikad nije postojao. Mi otvaramo prvi i onda ćemo to širiti na naš komšiluk. Već smo u pregovorima sa našim prijateljima iz Hrvatske, iz Crne Gore, takođe razmišljamo i o Bosni i o Sloveniji i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Tako da stay tuned, imate tu na ovom Instagramu gentlemans.club.srbija. Pronađite, zapratite, pomozite nam da naša priča dođe do što više ljudi koji su zainteresovani za to. Znači, Serbian Gentleman's Club stranica na Instagramu ne skuplja milion followera, to nama ne treba. Nama trebaju samo ljudi koji su zainteresovani da promene sebe i ovaj svet. Ko misli da je to nemoguće, može doći da ga uverimo. Ako ne želi da ga razuverimo, slobodno da ne mora da nas prati, ne mora, jer mi od toga ne, zapravo to nama ništa ne znači. I ovaj Instagram, ja nisam ga napravio da bi ja skupio te followere, mene to ne zanima. Mene zanima, ja sam napravio zapravo od Instagrama, možete i primetiti, malo je privatnih profila koje pratim. Znači, to su uglavnom, ono, ne znam, kuvanje, pištolji, mačevi, putovanje, kola, vina, gastronomija, to sam rekao, tako te neke stvari. To su, ja sam napravio novine, svoje novine, ja onda uđu pijem kafu i ja čitam novine, koje su novosti iz segmenata koje pratim. Tako da, ni na mom profilu mi ne treba milion pratilaca, dovoljno da imam 10 pametnih ljudi koji prati moj rad i koji ima uključenu glavu, kojima radi mozak. Jer ja i još 10 ili 20 ludaka ćemo da promenimo ovaj svet. A meni treba samo 20 ludaka kao što sam ja, sa velikim vizijama, napravit ćemo haos. Ljudi, javljajte se, želim vam prijatnu noć. Hvala vam što ste odvojili vreme da malo prodiskutujemo o ovome. Razmišljajte malo o ovome, dajte mi svoje predloge i ajde da rešavamo ovu priču. Vidimo se u gledu, čao se.